Nastavlja se masovna imunizacija protiv COVID-19 u Pirotu. Svim građanima koji žele da se vakcinišu, a nemaju zakazan termin, već od 21. aprila biće dostupne određene količine vakcine proizvođača Pfizer-BioNTech. Po prvi put imamo za sredu u terminu od 14 do 19 časova na punktu broj 3 za građane koji hoće da prime prvu dozu Pfizerove vakcine, da dođu i da je prime. To su oni građani koji nemaju svoje zakazane termine, a takođe u istom danu, u istom terminu, u sredu od 14 do 19 časova imamo oko 150 građana koji dolaze da prime prvu dozu Pfizerove vakcine u svom zakazanom terminu. Mi imamo ukupno 176 doza za ljude koji će doći da prime prvu dozu Pfizerove vakcine u nezakazanom terminu, ali to je za ceo okrug. Očekamo da veći deo tih doza ostane gradu Pirotu, negde prema projekciji biće negde oko 140-150 tih doza. Ranđelović kaže da ima najava da će do petka početi vakcinacija prvom dozom Sputnik vakcine i za one koji imaju zakazane termine i za one koji su bez zakazanog termina. Imamo u najavi već za četvrtak ili petak isto puno pred zakazanim terminima za ljude koji treba da prime prvu dozu Sputnik vakcine, a takođe očekujemo i određene količine Sputnik vakcine prvu dozu za ljude koji će doći takođe u četvrtak ili petak u nezakazanim terminima. U Pirotu od početka vakcinacije vlada veliko interesovanje građana za Sinopharm vakcinu. Očekuju se uskoro i nove doze ove vakcine. Očekuju se neke velike količine isporuka Republici Srbije, negde oko 500.000 doza. Čim stigde, očekujemo i mi i gradskoj upravi, odnosno isporuku Zavodu za javno zdravlje, koji će takođe preposlediti opštinama koje gravitiraju oko Pirota i samom gradu određene količine Sinopharm vakcine. Očekujemo vrlo brzo isporuku. Znam da je veliko interesovanje, ljudi se najčešće i najviše mahom starih interesuju za Sinopharm vakcinu. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Pirotskom okrugu vakcinisano je više od 20.000 građana. Obe doze primilo je 15.610 osoba. Pirot je vodeći po broju vakcinisanih i on premašuje 30% od ukupnog broja punoletnih građana.